najlepše naravno izgleda kada se noću upale lampice. Onda onako baš izgleda jako, jako lepo ova jelka. Inače, eto, to je to. To je to što se toga tiče. Nisam neki, sad moram priznati, nisam osoba koja svake godine menja ukrase i koja svake godine stavlja novo nešto. Zaista se trudim da ono što imam iskoristim i to je to. Dokupim uvek nešto kad je na nekoj akciji, ali nešto ne dajem baš svake godine pare za novu dekoraciju. Stvarno sam tu loša u tome. Ovdje imamo ovo cvijeće. Ono je baš popularno crveno cvijeće. Ja ne znam kako se to kaže kod nas. Ovdje se kaže kao, ja mislim, božićne zvijezde. Ovo je jako popularno ovdje toku Božića. To smo dobili od prijatelja. I to je to u suštini. Opa, ispade nešto. Nema veze, ja ću ovo sad da vratim. Pa da nastavimo dalje sa mojim videom. Jer uopšte nije tema jelka, već pokloni koji sam dobila. To jest ne pokloni, naručila sam neke stvari u Srbiji i stigle su mi sada i htjela sam da vam pokažem šta je to stiglo iz Srbije, šta mi gastarbajteri kupujemo u Srbiji. Šalim se. Šta se to kupuje u Srbiji? Obično ljudi kao otvore paket, šta mi je stiglo iz Australije, iz Nemačke, eto šta mi je stiglo iz Srbije će biti naziv ovog videa. Na početku ću se pohvaliti ovim divnim jastučnicama koje mi je sašila jedna žena, jedna krojačica, nju poznajem. Ona mi je već šila i venčanicu i jako lepo šije žena. Jako lepo šije i onda sam odlučila da sašijem jastučnice jer u mojim dimenzijama ovdje nisam našla ništa adekvatno, zaista. Na Amazonu isto nisam mogla da nađem dimenzije koje su mi trebale. Ovih dimenzija je zaista i bilo 40x40, ali većih mi isto trebalo. Trebala mi je dimenzija 45x65 i to nisam nigde našla. Znači, zaista sam tražila dugo, ali ništa nisam našla i onda sam odlučila da šijem jastučnice. I zaista sam prezadovoljna i sa kvalitetom materijala, jer sam
6 ili ne znam da li je to uopšte moguće baš tako lepo napraviti, nisam sigurna. Ali znam dosta ljudi koji iznajmljuje te venčanice za svadbu. Znam dosta drugarica koje su to radile i ne znam, to opet košta negdje 400-500 eura, a na kraju vaša nije venčanica, morate da je vratite, tako da meni ovo sa šivenjem super opcija ko planira svadbu. Eto.
objasnim, ovo su u suštini blokovi ovde i ovo je ulica jedna, to je Beograd, naslikan blokovi, zato što smo mi dugo živeli u Beogradu u blokovima. Blok 45, ovo nije sad, ja mislim blok 45, ja ne znam koji je ovo blok, ali mi se svidjela slika koju sam našla, fotografija na internetu, zamolila sam ovog čoveka
video. Nadam se da ste svi dobro, da ste zdravi. Ja od ponedeljka krećem na posao. Ne previše, ali neka 4 sata prije podne ću raditi.